Pa u nedelju, 11. juna, se organizuje turnir ovde na otvorenom bazenu. Organizator je MTS Streetball Liga, jedni prošle godine i ove godine definitivno najorganizovaniji i najjači turniri u Srbiji. Igramo, dve pirotske ekipe su tu, dolazemo, znači svi, Raške, Gaga, Sale, Dule, Miloš, ja sam, znači dve ekipe i nema šta, pozivam ovom prilikom sve piroćanse da dođu u što većem broju i da nas podrži. Skoro smo osvojili svetsko prvenstvo, da kažem, ja čekam tu neku moju priliku, sad će nama do 23 godine tu neko evropsko prvenstvo, pa se ja iskreno nadam pozivu ako me pozovu da vidim ako mogu ja neku medalju da donesem Pirotu. Sa mnom još u ekipi igraju Borko Đorđević, Ivan Pendić i Nikola Đonlić. Mislim da će sada za ovaj turnir u sastavu biti Dimitrije umjesto Borka. Oformili smo se relativno skoro, prošle godine smo odigrali par turnira, vidjeli smo da to ne ide uopšte loše, što bi se reklo, pa smo rešili da nastavimo. Sada cilj je da uđemo u finale i da osvojimo, nadam se. Do petka je prijava, možda čak i do subote, nisam siguran. Dolazi Čačak, to je za sad sigurno jedna konkretna ekipa. Leskovac, takođe dobra ekipa, par ekipa iz Beograda i očekujem da se prijavi sigurno još 3-4 dobre ekipe.